Продадут его на вот видео сега премьер акции на бака прессу песна. Хочу услышать. Zastat ćemo trenutak jer će se pridružiti specijalni gost. To je Baka Prase, jedan aplauz za njega. Opa, čuda gomana pogazao Baka Prase. Opa. I ako sad kažete da pravim reakciju na drugi youtuber, napišete u komentari. I će pravim reakciju na drugi youtuber. I napišete na koji youtuber sad kažete da pravim reakciju. Ili na koja pesna. Ne mora da je youtuber. Opet na traci sa zezanje. Glamag je mali, on krezav je. U trepu da velika zvezda je. Tvoja karijera, šta? Nema je. Kažeš da praviš profit, super ima ne. Zupi ti ko bombret. Ajde napravi mi šeg, pa ću ti kaj sije. Spodat novo moj obav. Tup moja pesna, da. Ajde se da slušim je ponatamo. Motivi me zbice bolim. Nisu čuo da sam ja institucija. Kako da dođe nastaje ludnica. Rima mane ranjavam ja upijam. Na Amidžiju su te gledali ko da si uličar. Da li si čuo šta je pevanje, pevanje. Kad te čujem teraš me uvijek na peglanje. Peglanje presica je najbitvenu. Pa te braleraš me, leraš me. Uvo kad će krsta na ista potke sekta. Opa, mnogo bobet kada mu je novoj. Ništa. Opa, uvo še kada vas likada. Na zadnji strek mnogo vas kada se kada zadnji strek pripoju nekinju vej do juče gutali eksere kada tu na rejva sebi su iskopali grejvo spetjali se na Instagram karijere kraj broj dva si znaj lepši je baka zmaj ti neđeš al ja bit ću tvoja mama mnogo mi jak čuda. Mi jak čuda. Ima taka sve šikerom, voli petete da gricka. Vojaž mamaž. Nekada volio youtubere za reklamu na insta. Vojaž mamaž. Najveći mladi paralise, ne za koju vez... Vam novu Instagram. Jer ja gijem novu Instagram nekoj kipraj. Pička, vojaž... Family friendly. Mnogo je čuda, mnogo je baka prasa family friendly. Blamaž, blamaž, blamaž. Klubove nastupom isprazniš. Ipak u vezi ti pička si. Rođeni burazer šimpanzi. Samo po godištu ko klinac je. Ufacio te u mašinu. Ubo što ima tekst. Prestane, pred dva meseca došlo za dva dana nestaje. Topio si bananu, a za mene breska je. Aj spuci se na zemlju, pure nema mesta. Zvezde pukli bre, jer ide gasi kućenje. Zvezde pukli bre, jer ide gasi kućenje. Vojaž mamaž, ima taka smešak jer on voli peta deda grica. Vojaž mamaž, nekada molio youtubere za reklamu na insta. Mnogo su paranjivo i mnogo karaba kapas. Pičkici je nebitno kako do slave doći. Iako s golubom su koraci u noć. Možete da podvratimo. Pičkici je nebitno kako do slave doći. Iako s golubom su koraci u noć. Pa skoro isti se ovdje. Skroz isti se. Ko zakopa. Koraci u noć. Posle ovog disa ništa nećeš moći. Sem da radiš samo u gradsku čistoći. Te brati si retard. Te youtuberi kod 200. Hitna dolazi s mesta. Da mi broj ožike sam čuo kako pevaš. Vojaž mamaž. Ima taka smešak jer on voli peta deda gricka. Vojaž mamaž. Nekada molio youtubere za reklamu na insta. Vojaž mamaž. Najlepši mladi paralise ne zna koju vezi pička. Vojaž mamaž.
pa family friendly mogo na baka prasen. Kanal na mogo family friendly. Top moj kanal na baka prasen. Ako se gledate prema drugi youtuber, reakcija na pesna ili na nekak pobila pesna, napišete u komentari, kažete koja pesna da je pram i jaske pram. Ako ima video to 5 lajka, kak je pram na drugi youtuber ili na druga pesna. Sega, se vidimo na rano to video. Ciao.